Biti Dragović, ako Dalila vrati prezime, bit će, ako neće, boga mi. Dobro. Ne mogu dve da nose isto prezime. Da. Šalim se, pre mogu bre 20. Ma da. Kukoč. Pa ja neću stvarno Milane puno da duži, stvarno sve su rekli šta su imali. Evo, ja ću krenuti od Mensura. Mensur i ja smo sada trenutno u dobrim odnosima. Imali smo stvarno tu rasprave i svađe oko nekih budalaština, ali smatram da mi dečko ne želi zlo. Vidim da je loše psihički i da baš nije najbolje. On kad god je nominovan, svaki put je nekako pogubljen. Svaki put je u nekom problemu. Tako da nikad nekako ne mogu da budem onako da kažem što stvarno mislim. Tako da, eto, želim mu da se oporavi i da... Eto, to je to. Što se tiče mine... Budalice tvoje. Da. Pa, Mina i ja smo... Ali ona kvari sve planove tvoje. Da. Mina i ja smo trenutno stvarno u okej odnosima. Ne smatram da mi želi zlo, ali smatram da ovo njeno biticanje ovde sada trenutno u realitiju, da to nije ona kao što su već drugi navodili. Mislim da vuku dlaku menja, ali ćud nikada. Tako da smatram da će se ona vratiti na neko svoje fabričko podešavanje. Urođeno. Da, kad je bude prošao zub i kad se bude oporavila. Tako da, eto, to je to. I ona i ja smo imali ovde svađe, bla, tra, la, neću je dužim. Stvarno, evo, Mensur mi deluje gore od Mine, tako da ću Mensura sačuvati, a Minu ću poslati u izolaciju. Hvala. Evo, zbog stanja u kom se nalazi Mensur, Aleks ga je sačuvala. Verovatno je osetila sažaljenje, jer i ona je nesrećna, kaže, u svojoj vezi. Ajde sada da čujemo sledeće koje će nominovati, a to je Marijana Zonjić. Marijana Podgoričanka koja priča s Ekavicom. Da, on je militarni, militarni. Piše. Ali ona je stvarno ljudi Podgoričanka. Da. Mina, imam najljepše mišljenje moguće o tebi. Ti to znaš, draga si mi, družili smo se s polja. Ja smatram da treba da ostaneš ovako kakva jesi i ne treba slušaš ove ljude zato što je to dobro i za tebi, za tvoju porodicu, za tvoj sadašnji i budući posao. To je to što se tebe tiče, draga si mi i sve najbolje. Pričala sam o Mensuru milion puta, mislim, šta, ne znam, ne kapiram što ga... Mi ste napolju manje pričali, više radili. Što ga, pa, to vi znate. Pa zna, pričala si. Nisam. Znaš kako je, kažu, ja sam kao onaj film, znam šta ste radili ovog leta. Tačno sam znala, svaki put to spomeš, nego ne bih. Ne kapiram što mu ljudi ovde daju savete neke kad znaju da Mensur sluša samo sebe, isključivo sebe i uvek će tako raditi po svome. Upravo, ja to uvek govorim. Ne kapiram poentu ovolikog izlaganja. Jednom mu je Karić rekao jednu dobru rečenicu da niko njemu ne želi da raskine sa Milicom nego da porade na tom odnosu. Međutim, izgleda da nema popravke. Ako oni smatraju da je ovo najbolja opcija za njih dvoje, ja mislim da će se ipak na kraju pomiriti posle nekog određenog perioda. Onda okej, neka bude tako. Ti znaš šta ti mislim i jebi ga, ja moram tebe da sačuvam. To je to Minu. Šališ Minu? Da. Marijana Zonić je poslala Minu. Sada ćemo čuti Nevenu. Nevena, dobroveče. Hajde čujemo i tebe. Dobroveče, Milane. Ja ću kratko. Minu sam upoznala ovde. Imamo korektan odnos. Draga, fina devojka. Što se tiče Mensura, smatram da je jedan od... možda čak i najiskreniji učesnik ove zadruge. Jako emotivan, imam najlepšu moguću mišljenje o njemu, tako da ću njega sačuvati. Poslaću Minu, ništa neću da savjetujem, sad sve su rekli. Naravno. Hvala, Nevena je poslala Minu, sačuvala Mensura. Sad ćemo čuti Gruju. Gruju, dobroveče. Hajde, čujemo i tebe. Mensur i Mina. Pa već sam dosta toga rekao prošli put, kad je bila Mina nominovana o njoj. Također Mensuru, koliko je bio puta nominovan. Eventualno mogu da kažem od tad. Od te prošle nominacije, ono što sam mu zamerio u našem odnosu, on je promenio. Više nismo imali problem od tada, to peckanje neko s njegove strane ka meni. Niti smo ulazili u bilo kakve konflikte, imamo najpovršniju moguću komunikaciju, niti smo bliski, niti bilo šta. U ovo se ne želim mešati stvarno, ovo s Milicom, on zna šta je najbolje i šta će i kako dalje. Ima je to još dva meseca, dovoljno vremena, možda da li će opet ulaziti, da li neće. To stvarno ne bi da zalazim, jer nikad nisam ni komentarisao. To oni treba da odlučuju o tome. Mogu samo pozdraviti brata Ardijana i to je to što se njega tiče. Ardi, koga zove Ardi? Evo mi te puno. Što se tiče Mine, prošli put sam iznao svoje mišljenje i taj neki prvi utisak o njoj.
Ništa se spektakularno nije promenilo zato što nismo ni imali neku komunikaciju. Imamo površnu komunikaciju takođe. Kulturno prema meni uvek fino se javi. Nismo više sedeli i razgovarali da bi mogu nešto više da kažem od tad. Je ti lepa? Čekajte, ljudi! Ja sam tad rekao, da, ja stojim iza svojih reči sve što sam rekao. Nije to da sam lepa. Što se tiče tog odnosa s Matejom, da, meni to je... To je namjerno da se sada kako komentarište večeras. Kako? Zajezam se, imam matrasi, bukvalista. Jesam. Meni je to jako simpano. To? Kaže, meni imaš pikra, ne, ja ga obožavam. Milena, meni su oni jako simpatični kad sedim eto pored njih, kad vidim kako se gledaju, kako se smeškaju. Tu sve puca, ali eto, on je i rekao i prošli put da ne želi neke stvari ovde u realitiju, do kraja realitija, mislim kad bi ušli u vezu njih dvoje da bi to sve prštalo na sve strane. Tako da će on to ipak da sačuva verovatno za spolj, to jest oni oboje, da. Tiše. Prvo ti kažem, ne znam koga da nominujem. Ajde razmisli. Površnu komunikaciju i s njom i s njim, tako da. Koga znaš? Polako skoncentriš. Sutra da kažem. Evo, Minu ću nominati. Gruje je poslao Minu, mi ćemo sada čuti MC Alex, bivšu devojku od Matore, Tomić Jaše. Jaša, ti si Jaša, ona je Jaša. Ja ću, Milane, kratko, ljudi su već tu rekli, pa da se ne ponavljam, krenut ću od Mine. Pametna, inteligentna, prelijepa, prezgodna, stvarno, nemam ništa loše, super odnosi imamo. Neko je ko je staložen, ko će sigurno da ima istrpljenja. Mislim da je pokazala drastične promjene na bolje. Ja joj čestitam na tome. Treba čovjek svakako raditi na sebi i na poboljšanju. Super odnos imamo, nema šta. Mensur. Ti ga zoveš Mensi. Mensi. Pa ovako je tvrdoglav je. Jako je tvrdoglav. Gde? Aha, misliš da, dobro da. Joj, Milane. Otko znam, a zove se mi stvarno sumnjivi. Stvarno? Da. Kome? Nema potrebe. Baš je gotivis. Nemam sad da bacaš, molim te. To veze s mozgom nema. Ja znam da Mensur mene gotivi. Eto, Mensur i ja smo imali tu i svađu, izgledali smo odnose. Spustili smo tenzije što se toga tiče. Smatram da je jako tvrdoglav, da je jako emotivan, srčan. Da je u nekim čak situacijama i bezobziran, što se vidjelo i tu sa Karićem šta se desilo, negdje mu je Karić zamirio neke stvari. Nadam se, pa to što je recimo nikad ga nije pitao za prodavnicu i to. Prvo je pitao sam ga vas. E pa dobro, ajde sam u to ne ulazim, molim te Ana. Tiše. U toj situaciji se negdje pokazalo to, ali eto ti i mladci možeš sve to da ispraviš. Negdje mi je, ne znam stvarno koga da pošaljem, sa oboma sam dobra. U ti najveći problem da sad uzadu. Pa daj Bože da jeste. Tako si napala pat. Ali nešto sam, Milane, ustala emotivna, pa negdje mi ga žao, negdje. Znači, celo večer ga žalite. Tako da ću, izvini mi, ostavit ću njega negdje. Hvala, Aleks. Žao mi da ga gledam tako, ne znam. Poslala si Minu. Evo, MC Alex je poslala Minu, sačuvala njenog Mensija. Sad ćemo čuti Mimu, bivšu grujnu.